sedmice i dok su vrata bila zatvorena, gde se bijahu učenici njegovi sakupili zbog straha od judejaca, dođe Isus i stade na sredinu i reče im, mir vam. I ovo rekavši, pokaza im ruke i rebra svoja. Tada se učenici obradovaše, videvši Gospoda. A Isus im opet reče, mir vam, kao što je Otac poslao mene, i ja šaljem vas. I ovo rekavši dunu i reče im, primite Duh Sveti, kojima oprostite grehe, opraštaju im se, i kojima zadržite, zadržani su. A Toma zvani Blizanac, jedan od dvanaestorice, ne beše sa njima kada dođe Isus. A drugi mu učenici govorahu, videli smo Gospoda, a on im reče, ako ne vidim rukama njegovim rane od klinova i ne metnem prst svoj u rane od klinova, i ne metnem ruku svoju rebra njegova, neću verovati. I posle osam dana opet beh unutra učenici njegovi i Toma s njima. Dođe Isus kada beh u rata zatvorena i stade na sredinu i reče, mir vam. Zatim reče Tomi, pruži prst svoj ovamo i vidi ruke moje, i pruži ruku svoju i stavi u rebra moja, i ne budi neveran, nego veran. I odgovori Toma i reče mu, Gospod moj i Bog moj. Reče mu Isus, zato što si me video, poverovao si, blaženi koji ne videše, a verovaše. A i mnoga druga znamenja učini Isus pred učenicima svojim, koja nisu zapisana u knjizi ovoj. A ova su zapisana da verujete da Isus jeste Hristos, Sin Boži, i da verujući imate život.